Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. I kao što možete da vidite, danas sam na malo drugačijoj lokaciji i nisam u svojoj sobi kao i uvek. To je zato što sam došla na more i kada sam već u Grčkoj odlučila sam da vam snimim neki video pošto ste mi svi to tražili. Odlučila sam da poranim malo i dok nema ljudi da snimim neki dobar video na plaži, tako da danas ću da snimim očekivanja versus realnost kada ste na moru. Nadam se da će vam ovo biti zanimljivo i onako malo drugačije pošto nisam u običajnom okruženju, tako da hajde da krenemo. Ne mogu da dočekam da odem na plažu i konačno se družim sa svim svojim novim prijateljima koje sam upoznala na moru. Biće nam super, igraćemo karte i družit ćemo se po ceo dan. Biće nam smešno i zabavno i ovo će biti najbolje letovanje ikada. Ok, kako da uspostavim kontakt sa drugom osobom? Da li ja da priđem ili da sačekam da mi neko priđe? Jednostavno ću da legnem i da spavam. Dremka me nikad nije izneverila. Ja da čekam da se fotografišem s ovim prelepim labudom i da se vozim ceo dan sa njim i da mi bude prelepo i da uživam po ceo dan na njemu i da se sunčam i slike će mi biti divne kao one devojke koje imaju super fotografije na Instagramu. Baš sam srećna. Možda će i da posluži guma koju mi je 8-godišnji brat pozajmio za letovanje. Poslužit će barem dok mi one ne otme, zato što mora da uđu u vodu. Jedva čekam da napravim najbolje fotografije na celom Instagramu i da to podelim sa svima. Ovo će biti fenomenalno, ovaj pesak je divan, izgledat će sve savršeno na slikama. Samo još stavim neki filter i nema greške, najbolji Instagram feed ikada. Ok, zašto izgledam kao da me talas izbacio? Možda zato što jeste pre 5 minuta. Ok, upao mi je pesak u telefon, sad mi je zvučnik pun peska, neću moći da slušam muziku 5 dana. Zašto mi sunce bije ovako u oči? Ok, ne, definitivno ne treba ovako da izgledaju fotografije. Nećemo ništa bakačimo danas. Ovo je najbolja plaža na svetu, voda je fenomenalna i divna, mogu da vidim svaku ribicu koja prođe, mogu da gledam kroz vodu i neće da me peckaju oči zato što je prljava. Mogu da vidim i da hvatam školjke i da uživam, da zamišljam da sam na Karibima, pošto je ova plaža jednostavno fenomenalna. Ok, kakva je ova trava po vodi? Ne mogu da uđem. Oh, sve nešto lepljivo i lepi mi se po koži, fuj fuj. Ovog leta ću da napravim najbolju kulu od peska na celoj plaži. Biće toliko velika da će se deca sa cele plaže okupiti da gledaju i da mi se dive. Baš sam srećna što imam tako divne sposobnosti pravljenja kule. Ovo izgleda fenomenalno. Podsjeća me na one prave dvorove koji su imali nekada u prošlosti. Ah, previše sam srećna i ponosna na sebe. Možda budem arhitekta jednog dana. Nadam se da hoću, jer ovaj talenat se ne propušta tako lako. Ok, talas ustani. Zašto si mi srušio? Ja, ne mogu da napravim ništa, ovi talasi su poludeli, sve se ruši. Kako ona deca to rade? Ja ne znam, ovo je nemoguće. I zašto se ovaj pesak uopšte toliko ruši dole? Ne mogu više ovo da radim. Definitivno, odustajem. Ah, vreme je za kupanje, sada ću da uđem u toplu vodu i da uživam po ceo dan, neću da izlazim iz vode, baš sam srećna. Ok, idemo da se opati. Iju, šta je ovo, bože? Pa ovo kao u frižideru da je. Ne, definitivno beži mi odavde. Nije za mene more, ići ću ja u neki spa centar gde je toplo. Kako je hladno. Ah, kako je divan ovaj pesak za noge, kao neki peeling, tako je sitan i divan, kao brašno. Ove alge su svuda oko nas. Ne mogu ja više ovu plažu, idem kući da spavam. Ovo je nerealno. To bi bilo sve za ovaj video, ja se nadam da se dopao i ukoliko jeste lajkujte ga i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u novom videu. Ćao! Zašto? Onda se sakri iza me. Radiš to kres mene? Zašto me gađaš kamenjem? Onako me gađaš kamenjem. Evo imam dokaz na kameri što radiš. Mene bi bilo sramota da sam on.